Jedan. Nemaju negu, pa nekad sami na sebe nosaju. Kartonica, raskinuo šakom. Ja ga udalim lancem. Dugo ga je nedelj dana prvi što će ga raskinuti. Raskrvario mu njušku sve. Kad je teo da ga veže posle nedelj dana, Zato je po 5 godina ti bojiš na odpust. Sad došli iz Emirata. Original. Jole, ovo je tvoj plavi. Jebote, on viš da najgori. Jole, ovo ti Janko. Kapom zajedno, imaš samo slabo. Ja mislim da uvijek mogu da čini, imaju malo ljudi, baš ja. Pa ubacili Praškog, Ratko Pljunog da dobiju. Ma. A to ipak bio sam seljak. Samca, taj brat Čeka, taj prkurac. Evo tu jebote li udrepirati.